Ja želim javno da se zahvalim svima koji učestvuju na konkursu za javne radove, jer na taj način rešavaju svoje probleme u svojoj okolini, u svojoj životnoj sredini. A kao što je i Nenad rekao, na taj način kratkotrajno upošljavamo ljude koji očuvaju svoje radne sposobnosti, ali dobiju neki dohodak. Takođe se zahvaljujem Nacionalnoj službi za zapošljavanje na dobre saradnje. Ovo je samo jedan od programa koji sprovodimo zajedno sa Nacionalnom službom. U toku 2019. godine bio je raspisan konkurs i prijavilo se nekde oko 27 projekata. Finansirat ćemo 19 sa iznosom od 6 miliona dinara i na taj način ćemo uposliti 51 lice. Ti projekti i ova lica bit će ravnomerno raspoređena u seoskim i gradskim mesnim zajednicama i sredinama, negde po 50%, otprilike pola projekata je u seoskim sredinama, pola u gradskim. I nadam se da će realizovati ono što su predvideli u punoj meri i da će na taj način rešiti probleme koje smo uočili zajedno, pre svega se probleme odnose na pitanje ekološke svesti, na sređivanje nekih divljih deponija, na uređivanje neke male infrastrukture u mesnim zajednicama, na održavanje postojeće infrastrukture, radi se o popravci postojeće infrastrukture itd. Bilo je različitih projekata, bit će ih i nadalje. Čestitam ljudima koji su spremni da ulože svoje vreme i svoje znanje, kad kažem, čestitam i ljudima i poslodavcima i nadam se da ćemo i dalje sarađivati na ovom istom planu. Mi trenutno imamo obuku za šivače, gde je predviđeno 1,6 miliona dinara i gde je prvi krug polaznika od 25 već na obuci. Imamo stručnu praksu koja je već počela da funkcioniše sa budžetom od 8,4 miliona dinara, gde je 36 volontera pripravnika angažovano. Pomenuli smo javne radove 6 miliona dinara i 51 lice. I uskoro će biti konkurs za samozapošljavanje, gde je ukupni budžet 5,5 miliona dinara, bit će dodeljeno 27 subvencija po 200.000 dinara. Dakle, sve ovo je zbirno negde oko 21 milion dinara zajedno sa izdvojenim sredstvima nacionalne službe, koje će biti uložene u programe, razne programe koji postiču zapošljavanje na teritoriji grada.